Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću podijeliti sa vama jedan recept za obrok koji se sprema za ukupno 45 minuta. Dakle, priprema, pečenje, sve je 45 minuta. Stavila sam 4 kašike ulja da se jako dobro zagreje na baš dosta jakoj vatri. I ovdje sam pripremila jednu glavicu, kod mene je crveni luk, ali može biti crni, apsolutno je svejedno. Dobro ću luk da usitnim, možete dodati manje, više, zavisi od vašeg ukusa, ali poželjno je da dodate iz prostog razloga što će doprinijeti savršenom ukusu. Ono što ću u ovom receptu da vam pokažem jeste brzo dinstanje mesa i neki savjeti kako možete to da uradite u 12-13 minuta i tako meso pripremite za ručak. Ovdje ću iskoristiti još i neka manja 2 čena belog luka, s obzirom da u ovom receptu ne preferiram baš da taj beli luk dominira, ali čisto toliko da zamirišem. Taman dok smo mi pripremili luk, naše ulje se jako dobro zagrejalo i kao što vidite koristim izuzetno minimalno ulja. To je sasvim dovoljno, tek toliko da možete ispržiti luk koji god da koristite. Stavila sam ga na vruće ulje, malo sam promiješala, a potom dodala i ove čenove belog luka. Luk ćemo da dinstamo na dosta jakoj vatri, dakle vatra može biti najjača i to će trajati nekih možda otprilike 3 minuta, tek toliko da on blago omekša. Nakon toga dodajemo meso. Za ovaj recept bit će vam potrebno otprilike između 400 i 500 grama svinjskog mesa, može biti mleveno, može biti mešano. Kod mene je trenutno svinjsko meso. Ono što ja uvek radim kada pripremam jela sa mlevenim mesom jeste da obavezno ovako usitnim sa viljuškom i to preporučujem i vama da vam se prosto ne bi stvorile grudvice, već da meso bude lijepo usitnjeno i mekano. I dalje je vatra najjača. Malo ćemo začiniti, dodajem jednu srednju kašiku vegete. Ukoliko je vi ne koristite, pošto mi to često pišete, pa vi slobodno onda dodajte malo soli ili nekog drugog začina po vašem izboru. Lijepo ćemo sada zajedno da izmešamo ovu vegetu sa mesom kako bi meso dobro poprimilo začine. Ovo sve traje jako brzo i kao što sam vam rekla, ovo je jedan brz način pripreme mlevenog mesa. Dodat ćemo i malo mlevenog crnog bibera, ukoliko volite da bude malo začinjenije, pa ćemo zajedno i to da pomešamo. Meso će biti izuzetno sočno i mekano kada se pripremi na ovaj način, a ono što u nastavku sledi mislim da će vas oduševiti i pretpostavljam da ćete ovaj recept sigurno brže bolje isprobati. Ukoliko volite, možete dodati malo origana, boseljka ili još tako nekog suvog začina koji vi volite. Meni nekako sada baš jako lijepo ide origano i baš je sada sve jako lijepo zamirisalo. Dobro sam pomešala i sa origanom i na samom kraju dodat ćemo malo paradajz pirea. Ukoliko nemate paradajz pire, možete da iskoristite možda par kašika paradajz pelata, malo paradajz soka ili čak možete iskoristiti i kečap ukoliko volite njega da koristite. Mi ćemo sada dobiti jedan stvarno jako fini sos koji će da upotpuni ukus ovom našem mesu. Vatra je i dalje veoma jaka. Ja sam sad to sve lijepo zajedno izmešala. Ovaj paradajz pire je već začinjen, tako da meso jako lijepo miriše i finog je ukusa. Sada smanjujemo vatru, može biti nešto iznad srednje. Dodala sam jednu malu kašičicu mlevene crvene paprike, iz tog razloga sam vatru i smanjila, kako mi sada paprika ne bi slučajno zagorela. Dobro ćemo da je izmešamo zajedno sa mesom, kao što sam već rekla, vatru sam smanjila. Dakle, vatra može biti nešto iznad srednje, ne sme da bude ni mnogo niska, a ni mnogo jaka. Dodat ću na ovu količinu začina i mesa tačno 150 ml vode i to će meni biti sasvim dovoljno. Dobro ću sve da promešam i
Ostavit ću tako nekih 7-8 minuta dok ja ne pripremim drugu smesu. Tako da je sve jako brzo. Ovo smo sada sve pripremali 7 minuta i nakon tih 7 minuta pokrivamo meso i ostavljamo ga još 7 minuta da se dinsta, a mi ćemo pripremiti jednu fantastičnu smesu. Ideja za ovaj recept je nastala potpuno spontano, tako što sam imala mleveno meso i poželjela sam nešto ovako da jedem, da bude mekano, izrazito mekano, izuzetno sočno. I stvarno sam uspjela u tome. Biće vam potrebno samo 2 cijela jaja koje možete da pospete sa jednim prstohvatom soli i da ih ovako zajedno dobro izmešate. Ja uvijek kada pripremam nešto ovako, uvijek prvo izmešam jaja i tako je, mislim, najlakše i najbolje smesa ispadne. Vidjet ćete koliko su sastojci jednostavni i koliko je ovaj recept zaista lak. Sada ću da pripremim mlijeko. Za ovaj recept bit će nam potrebno tačno 200 ml mlijeka koje možete dodati u smesu. Potom koristit ćemo i jogurt. Ja sam ovdje imala 250 grama jogurta, potrošit ćemo ceo, ali u ovu smesu dodajemo 100 ml. Dakle, dovoljno vam je ukoliko imate 100 ml jogurta za ovaj recept, a ono što ću ja drugo praviti ne morate, to je samo sada bilo po moje želji. Sada ćemo da izmešamo zajedno i jogurt, mlijeko zajedno sa jajima i ovo je količina dovoljna za nekih možda 3 do 4 osobe. Vi ukoliko pravite za više, slobodno možete poduplati mere. Potom ćemo dodati i brašno. Kao što sam vam i u nekim prethodnim videima već spominjala, ali za sve vas koji možda ste sada prvi put naišli na ovaj kanal, ja obično uvek koristim brašno tip 500. Dodala sam tačno 200 grama brašna i unutra ćemo dodati prašak za pecivo, ali vrlo oprezno, nije potrebno mnogo. Uzmite jednu malu kašičicu i sasvim je dovoljno da dodate ovako tu jednu malu kašičicu. Pa dobro izmešajte ovu smesu da nema grudvica. Počela sam priču o brašnu. Bilo koje brašno koje je tip 500 meni uvijek uspeva i uvijek ga koristim za pripremu ovako nekih recepata, a brašno tip 400 koristim jedino kada razvijam pite i kada pravim onu smesu za pite. Dobro izmešajte, treba da dobijete ovako glatku i mekanu smesu. Ja sam sada ovdje malo pokušala da približim da vidite otprilike gustinu. Smesa je fantastična jer je možete ovako pripremiti samo sa mutilicom, ne treba vam ni mikser ni ništa, pripremite je za možda nekih ni 5 minuta, sve je gotovo. I evo, ja ću sad uzeti ovako špatolicu da vidite sada gustinu ove smese. To uvijek volim da radim jer nekako i ja kada gledam neke recepte volim da vidim kako nešto izgleda kada ja spremam, da prosto mogu da procenim da li sam to dobro napravila. Smesa je spremljena, možete je ostaviti sa strane i pripremiti tepsiju koja je dimenzije 20 x 30 cm. Za ovaj recept bit će sasvim dovoljna. Kao što ste vidjeli, dobro sam je pokvasila pa sam je obložila sa papirom za pečenje. Sada ću spremiti još jedan preliv. Ovo ne morate da napravite, ali ja jako volim ovaj, da kažem, ručak, obrok, baš sa ovako nekim finim prelivom. Pa ukoliko kod kuće imate nešto kisele pavlake, ja sam ovdje dodala odokativno možda nekih 2,5 superne kašike i preostali jogurt ima možda 150 ml, možda nešto manje. Začinit ćemo, dodajem biber sa belim lukom i malo mešavine ljute paprike, ukoliko ne volite onda izostavite. Unutra ću dodati i jedan čep alkoholnog sirćeta koji će doprineti fantastičnom ukusu. Vi sada ovu smesu možete ovaj preliv da malo i posolite, ali ja neću jer će obrok biti sasvim dovoljno slan, tako da će mi to biti u redu. A otprilike ovako izgleda gustina i koristit ćemo je i za recepta i kasnije za preliv i stvarno je super, pa ukoliko vam se dopadne predlažem da obavezno isprobate.
Prošlo je tih 7 minuta, odnosno ukupno 14-15 minuta meso se dinstalo. Gotovo je kada upije svu tečnost, kada višak vode ispari, a meso ostane sočno i mekano. Dakle, ovo je sasvim dovoljno za pripremu, ono nije skroz gotovo, ali ide dalje u rirnu i tamo će dodatno omekšati. Ovu smesu ćemo sada da izlijemo. Kao što vidite, ona je nešto malo gušća od smese za palačinke, nije mnogo gusta i nemojte molim vas da preterujete sa brašnom, ovo je sasvim dovoljno, tako je glatka i fina i zato ćemo dobiti jako fini obrok. Preko sada možete da pospete ovo izinstano mleveno meso koje tako lepo miriše i doprineće da ovaj obrok bude tako kaloričan, fin, ukusan, a da se toliko brzo i jednostavno sprema. Ja sam inače pogledala koliko sam vremena potrošila za snimanje ovog recepta, ukupno 53 minute, ali i sa snimanjem. Tako da ovaj ručak je gotov sa pripremom i pečenjem za tačno 45 minuta, tako da je sve vrlo brzo i jednostavno i ukoliko želite da pripremite nešto brzinski, a imate kod kuće mleveno meso, ja vam svakako predlažem da ovo obavezno isprobate i sigurno se nećete pokajati. Još sa ovim prelivom ja prosto jedva čekam da mi javite vaše utiske i mislim da ćete biti stvarno veoma oduševljeni. Ja ću sada skroz dodati ovo meso i ulje koje je preostalo možda malo, nemojte dodavati. Ne treba nam, zato što ne želimo da ovaj obrok bude masan. Vi ukoliko volite možete, ali eto ovo je po nekom mom ukusu. Dobro poravnajte meso sa svih strana i sada po želji, ukoliko vi volite, možete da dodate malo mešavine ovog preliva. Toliko će se lepo zapeći i kada ovako servirate niko neće znati šta je to, a toliko je mekano i ukusno da, eto, obavezno isprobajte. Za kraj, ukoliko imate nešto sira, ja sam ovdje imala trapist, vrlo malo, jedan mali komadić, pa ću da ga izrendam preko. Dakle, sve možemo da uradimo pre pečenja, dodajemo i sir i ovaj preliv, tako da je recept zaista jako brz. Moju rernu sam uključila da se jako dobro zagreje na 200 stepeni, pa ću odneti da se ovaj naš fini obrok ispeče. Vreme pečenja je tačno 20 minuta. Vi možete, kao i ja, isključiti rernu i ostaviti tako možda još nekih 2-3 minuta u isključenoj rerni, ali vi pratite, svaka rerna je drugačija, možda će vama trebati koji minut više. Zajedno smo je presekli, ovu savršenu pitu ili kako već da nazovem, ne znam, ali mogu samo da vam kažem da je toliko sočna, toliko mekana, toliko ukusna da je definitivno ispala moj favorit. Morala sam da je snimim sa svih strana da vam koliko toliko dočaram kako ona izgleda, ukus ne mogu, morate isprobati. Preko ću da pospem ovaj preliv i ovo je stvarno onaj final touch, odnosno savršen ukus. Ja ne znam kako da vam opišem, osim da stvarno vam predlažem da obavezno isprobate ovaj recept. Ja sam u stvari željela da pravim one palačinke iz rerne pa da preko toga prelijem meso, međutim ovo je ispalo još bolje. U posljednjem trenutku uzela sam manju tepsiju i ispalo je stvarno savršeno. Još kad ovako umočite u ovaj preliv, ja ne znam šta da vam kažem, osim da ne znate šta propuštate. Evo, iseći ćemo još nekoliko parčića. Pogledajte vi koliko je to mekano. Ja prosto vama ne mogu da opišem, ne morate mnogo da čekate ni da se ohladi, možda nekih 10 minuta i sve je spremno. Ja sam uzela još jedno parče da vidite i evo sada kada okrenem sa druge strane, toliko je puno fila, puno mesa, a toliko je mekana ova korica da se ona prosto raspada pod rukama, a da vam ne kažem tek u ustima. I ovo je moj omiljeni deo, da umočim u ovaj preliv i da uživam. Nadam se da ćete i vi, da ćete mi javiti vaše utiske. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u još jednom novom receptu. Nadam se da ste uživali i da vam je poslužio kao ideja. A do nekog novog, ljubim vas sve puno.